Dokumentarno-poetska proza Kostići, autorke Jovanke Kasalović, kroz reminiscencije i podsjećana na istorijat, poreklo i život porodica u selu Bukoš, u okolini Vučitrna, ali i kroz dokumentovane izvore poput knjige Atanasija Jeftića Stradanje Srba na Kosovu i Metohiji od 1941. do 1990. brojnih novinskih članaka, istorijskih podataka, starih i vrednih fotografija. O poreklu i životu znamenitih i drugih žitelja ovog kosovsko-metohijskog sela značajna je pre svega po tome što predstavlja dokument o jednom minulom vremenu, ali i svedočanstvo savremenih istorijskih događaja kroz brojna stradanja članova svoje bliže i šire porodice, kao i drugih iz spomenutog sela tokom 90. godina, ali i nakon dolaska mirovnih snaga KFOR-a, svedočenja o izbeglištvu itd. Ovo su reči dr. Marije Jeftimijević-Mihajlović o knjizi Jovanke Kasalović pod naslovom Kostići. Moja večerašnja gošća je upravo autorka ove knjige, Jovanka Kasalović, učiteljica. Jovanka Kasalović, rođena u Vučitrnu, osnovnu školu završila je u selu Bukoš i Nevoljane. Gimnaziju završila u Vučitrnu, a učiteljski fakultet u Prizrenu. Više od 30 godina bavi se obrazovanjem dece. Za svoj rad dobila je mnogo priznanja. Jedno od najvećih priznanja je što se njena biografija našla u knjizi Dragoslava Četkovića, Srbi na Kosovu i Metohiji u 20. i 21. veku. Dobila je nedavno i povelju za razvijanje srpsko-ruskog prijateljstva, kao doprinos. Nedavno je iz štampi izašla knjiga Kostići, koja govori o progonstvu, nestajanju i patnjama jednog sela. Njen otac je ličnost koja je najviše uticala na njen život i sve porodice i životne vrednosti naučila od svoje porodice, a te vrednosti danas prenosi na svog sina. Svog sela Bukoš seća se s tugom i često govori da je to bilo najlepše mesto na svetu. 1999. godina je bila godina u kojoj se mnogo nesreće i tamnih oblaka navilo nad selom. Smrt, suze, kuće u plamenu nisu ono čega bi želela samo da se seća. Pa je upravo knjiga Kostići riznica sećanja na neka lepša vremena i omaš svim dragim ljudima iz sela, među kojima je dosta onih koji više nisu među nama. Ljudi su živi dok god ima onih koji gaje sećanja na njih. Jovanka to zna i ostavila je tragove u vremenu koje će budući naraštaj pratiti kad požele da se vrate korenima. Dobroveče, draga Jovanka. Dobroveče. Ja sam vas najavila ovim rečima vaše recenzentice Marije Mihajlović ili Marije Jeftimijević-Mihajlović, koja je negde nama već dala uvid o čemu se radi u ovoj knjizi. Ali ja ću vama ostaviti da nam kažete nešto više o knjizi, prvenstveno koliko dugo je pisana i kako se rodila ideja za nju. Knjigu koju sam napisala i koja je u vašim rukama, pripremana je dosta dugo. Radila sam prevashodno na sakupljanju materijala. Nije baš bilo lako sakupiti podatke o svim porodicama koji su živeli u selu Bukoš, ali moja želja je bila velika i u tom poslu ja sam i uspela. Što se tiče moje knjige, najveći, da kažem, kompliment i podrška bila mi je upravo od Marije Jeftimijević, koja je pročitala moju knjigu i sa oduševljenjem rekla da svako treba da napiše knjigu o svojoj porodici. To je za mene značilo da sam uspela i da sam uradila pravu stvar. Knjiga govori o svim žiteljima sela Bukoš, ne samo o mojoj porodici, nego o postanku našeg sela i sve do njegovog nestajanja u ratnom vihoru marta meseca 1999. godine. Svi, da kažem, akteri ove moje knjige su porodice koje su veoma, da kažem, ugledne, u svom životu časne, poštene, tako da zaslužuju i više prostora, ali ja sam pokušala da bar ovako na ovaj skromni način zabeležim
njihove živote, njihovo postojanje i ono sve što su oni za života svog radili i ovi živi koji danas rade. Ko vam je pomogao u skupljanju podataka i koliko je to dugo trajalo? Pa, podatke sam najviše koristila od mog oca. On je bio takav čovjek da je sve čuvao, sve istorijske podatke, čak ima i jedna povelja kralja Aleksandra gdje on poklanja imanje jednom našem sugrađaninu. Tako da ova moja knjiga ima i neku istorijsku vrednost. Kažem, najviše podataka mi je ostalo od njega, a i od nekih starih komšija koji su mi isto davali podatke o članovima porodice, gde su, kako su došli, koje godine su došli u selo Bukoš i tako dalje. Naše selo, kažem, je jedno selo koje je naseljeno 1924. godine. Tu su živjeli i Crnogorci, i Srbi, da kažem, i Hercegovci, i Ličani. Tako da je naše selo stvarno bilo kao jedan rasvjetani najlepši buket što se tiče i tih divnih ljudi koji su došli, koji su se kasnije tu rađali, pustili svoje korene. Sve, kažem, do njenog nastanka, to je bilo jedno predivno mesto, predivno za život i iz te velike, da kažem, i moje patnje i velike tuge i nastala ova knjiga. Pre svega jeste ljubav, da sve to ovekovečim, da ostavim pisani trag, ali i ta tuga koja je dugo u meni i koja me stalno prati je dovela do toga da ja ipak sve to prenesem na papir i ostavim budućim generacijama da vide kakvi smo bili, šta smo preživjeli, kakav trag smo uopšte u našim životima ostavili. Kako su vaša sećanja na selo Bukoš, počnemo od detinjstva? Pa, moja sećanja od ranog detinjstva su lepa. Sve što mi se tamo, da kažem, događalo, prevashodno srećno detinjstvo, školovanje, druženje sa mojim drugaricama, odrastanje, devojaštvo, zatim zabave koje su kasnije došle. Sve do tog tragičnog datuma i godine, sve je u našem selu bilo lepo. Da ne kažem, maltene čarobno. Tako da, sećanja na selo je uvek lepo, uvek u meni budi lepe uspomene. Tako da sam srećna što sam iz takve sredine koja je usrećila ne samo mene, nego verujte da svi sa setom i sa čežnjom i dan danas kad se čujemo pričaju o svom zavičaju. Možda smo mi, svako naravno voli svoj zavičaj, ali mislim da mi, Bukošani, da smo posebno vezani za svoje mesto, baš zbog tih ljudi koji su činili to naše mesto lepo, primamljivo za druge. Svi su voljeli da dođu, da budu gosti u našem selu. Tako da svi i koji su boravili, koji su živjeli sa čežnjom i nostalgijom se sećaju svog sela. A kako su vaše sećanja na taj kobni mart? Tragična i tužna, zato što su pre toga, pre tog tragičnog, kod nas se desila ta tragedija 22. februara, ali i pre toga živjeli smo život okovan strahom. Odlazak na posao je predstavljao rizik, ne samo za mene, nego za sve nas koji smo tu živjeli. Nismo smeli da spavamo, nego smo onako obučeni, čekali jutra. I na kraju, kažem, desila se ta velika tragedija 22. februara 1999. godine, gde su poginala naše komšije, dva brata Miloševića, Mirko i Miljan, na svom kućnom pragu ispred roditelja. Tako da je ta tragedija bila tragedija ne samo za porodicu Milošević, nego za čitav kraj. Bili smo u okruženju tri dana. Nismo mogli da izađemo iz tog obruča. Tako da veoma je tužno i tragično i veoma je teško pričati o tome. Ne samo meni, nego svima koji smo preživjeli pakao te februarske noći.
je veoma tužno i bolno i verujte da ta patnja i tuga sa godinama nije iščezla, naprotiv, možda se i povećava. Tako da, da kažem, to divno selo koje je živelo u miru, koje nije imalo neke probleme, odjednom se na njega sručila takva nesreća koja evo i dan danas nas, da kažem, prati i u mislima, a Boga mi i ovako i u životu. Kad ste poslednji put bili u selu? U selu sam bila odavno, nisam imala snage i tada mi je bilo teško da se suočim jer su svi pričali koji su bili pre mene da je naše selo nestalo, da više nema tamo ničega, naše kuće su do temelja sravnjene. Tako taj odlazak koji je se desio 2001. godine, znači nakon bombardovanja izbjeglištva, bio je zaista težak. Ja nisam mogla da prepoznam gde je naša kuća bila, gde su bile kuće ostalih komšija. Jednostavno, to je nestalo sa lica zemlje. Koliko mi je bilo žao i tužno što nema naše kuće i kuće naših komšija, toliko mi je bilo žao što nema našeg hrasta. Taj hrast je po zapisu nekih, kažu da ga je zasadio Sveti Sava. To je bilo sveto drvo, mi smo se tu i okupljali, to je bio naš zapis. Bilo je ogromno i kad sam videla da je posečeno, bilo mi je jako teško. Loše sam se osjećala, plakala sam, ali nažalost to je tako. Vi ste učinili veliku stvar da ova knjiga nema samo istorijsku vrednost, dokumentarnu, već i sentimentalnu vrednost i da kroz nju svi ti ljudi koji možda više nisu sa nama žive i da njihove porodice sutradan i njihovi naslednici znaju ko su bili njihovi preci. To su zaista divni ljudi. Ja sam malo pre prelistala knjigu i videla sam da tu imaju učitelja i novinara i sveštenika i mnogih ljudi koji su zaista ostavili veliki trag za sobom i koji dalje ostavljaju. Ali jedan čovek je posebno važan u vašem životu, to je vaš otac. I ja sam, kada sam pročitala nešto u vašoj knjizi, odmah mi je na pamet pala hronika palanačkog groblja Isidore Sekulić i ja sam izdvojila baš njene reči. Ona kaže, jednom prilikom dok su otac i ona šetali grobljem, on je rekao, svaki ovaj grob su pet knjiga, eto posla ako kome treba. I ono što je rekla Marija, da svaka porodica treba imati svoju knjigu, je upravo ovo što sam sada rekla i da svaka porodica govori za sebe kao što i svaki grob govori za sebe. Mene interesuje, znam da vam je otac bio veliki uzor u životu i negde centralna figura vašeg detinjstva, ali i kasnijeg odrastanja. Šta ste sve nasledili od oca, mislim, u tom sentimentalnom smislu? A od oca sam nasledila sve dobre osobine, nisam ni imala loše nešto, nego baš sve ono dobro, ono što čini jednog čoveka dobrim. Tako da sam od njega, što mi je drago, nasledila, mislim, humanost, dobrotu, saosećanja, požrtvovanost i mnoge druge lepe osobine koje je on imao, a koje sam ja uz njega, naravno, poprimala i upijala. Takav je bio čitavog života i takav je ostao do kraja, bez obzira na patnje koje su na njegova staračka pleća pale. Zadržao je vedar duh, mislim da se mi to nasledilo od njega, što mi je drago, jer kroz mnoge životne probleme idem hrabro, mislim da idem hrabro, to drugi kažu, ali ja mislim da se sa mnogim nedaćama da sam se izborila. Znači, ta njegova borbenost, vedar duh, to sam također od njega na moju sreću nasledila i ponosna sam što sam njegova ćerka, što je on takav kakav jeste, što drugi ljudi kažu o njemu sve najbolje. Ja naravno kao ćerka njega volim i da nema sve ovo što sam nabrojala, ali on je ostao u sećanjima drugih ljudi kao izuzetan čovjek, kao humanista, kao dobrotvor. I mnogo je učinio za svakog pojedinca koji mu se obratio, a i za naše selo.
Znači, od jedan takav čovek kao što je bio moj otac koji je ostao u ranom detinjstvu siroče, koji se kroz život sam probijao i sam stvarao sve što ništa mu nije poklonjeno, nego je za sve morao da se izbori, je ostavio veliki trag za sobom i po dobru da ga pominjemo. Tako da sam, kažem, ponosna i na majku, ali otac je stvarno centralna figura u mom životu i mnogo mi nedostaje to njegovo čovekoljublje koje je danas sve manje ga ima. Tako da imao je dug i bogat život i sve što je radio činio je sa velikom ljubavlju, sa velikim požrtvovanjem, voleo ljude i da je mogao da čita sve bi zagrlio. Ja bih hvala da nam vi pročitate jedan deo iz knjige koji govori o vašem ocu. Da, rado ću. Tata Milutin. Jedan francuski pisac je ostao upamćen po sledećoj misli. Onaj ko nema nacionalni, taj nema ni ljudski ponos. Moj tata životni put je počeo kao siroče. Školovao se i učio i shvatio da postoji nešto iznad pitanja lične koristi. Dečak iz skromne seoske kuće, koji je sa 5 godina ostao bez oca, bori se kroz život i uzrasta do velikog i uglednog čoveka. Ne znam ko je veći patriota, moj otac ili moj brat. Bio je učesnik mnogih sudbonosnih zbivanja i doživeo lična stradanja. Na svom životnom putu 3 puta je sve gubio i 3 puta počinjao život iz početka. Dizao se iz pepela, stvarao novi život i aktivno pomagao stvaranju institucija savremenog društva. Uvek je pomagao nemoćnima i siromašnima, bez obzira na to koje su vere. Borio se za druge istim žarom kao da se bori za sebe. Da je mogao, sve bi ljude zagrlio. I on i Džajo volili su srcem i dušom. Obojica su bili posvećeni i predani borbi za Kosovo i Metohiju. Bio je zaljubljenik u svoj rodni kraj i svoje komšije. Čitav svoj život je posvetio, kako je znao i umeo, borbi za opstanak Srba na njihovoj svetoj zemlji. Čitavog života bio je na braniku svojih sugrađana. Rizikovao je život braneći svoje komšije. Odan narodu i otadžbini. Ja bih voljela da zadržite knjigu u svojim rukama, jer kada sam listala malo pre knjigu, videla sam da je tu mnogo fotografija koje su jako važne, naročito za one kojih više nema, ali i za druge ljude koji se nalaze na njima i koji možda kada izgube te fotografije, one se nalaze u tim knjigama. Ja bih voljela, eto, da ovo je vaša kamera, da okrenete i pokažete neke fotografije i da nam kažete ko su ljudi sa tih fotografija, jer vi ste zaista opisali gotovo sve ljude u tom selu i svaka ličnost, svaki čovek je kako važan za selo, tako važan i za vas, a i važni su jedni drugima. Da. Kažem, u mojoj knjizi ima dosta fotografije i ponekad fotografija više govori i od samog teksta. Pokušala sam da od svake porodice nađem po jednu fotografiju, mada nije bilo lako, zato što su mnoge fotografije izgubljene tokom mnogobrojnih selidbi i, kažem, tog našeg stradanja. Uspjela sam da sačuvam fotografiju svoje tetke, Rajke Milić, koja je bila također jedna humana i dobra žena. Ona je bila poluslepa, ali je svakom novorođenom detetu u našem selu uvek isprala po jedan mali prsluk i male čarapice. Znači, to je bio njen dar svakom novorođenom detetu. I ona je doživjela duboku starost, a inače rodila je 6 sinova i 1 ćerku. Sva njena deca su veoma uspešni ljudi, njeni unuci, praunuci, a jedan se, njen sin posebno, da kažem, izdvaja. To je novinar Milisav Milić, koji je bio dopisnik RTS-a i dugogodišnji novinar i izveštač iz Prištine. Znači, ona je, da kažem, rodila tog čuvenog našeg novinara i
baka Rajka je, nažalost, doživela dva rata i po stare dane postala je i ona izbeglica. Međutim, sećanja na nju su veoma živa i ne pamtim je samo ja, nego sve naše komšije. Pamtimo je sa najlepšim, da kažem, osjećanjima. Uvijek se pomenje njeno ime, ljudi se razneže, znaju sve njene dobre osobine. Tako da ponosna sam što je i ona moja tetka. Također imamo fotografije mnogih naših, da kažem, drugih rođaka. Ovde su moj brat Milorad Milić, koji je bio prvi muzičar u našem kraju, veoma poznat, sa svojom suprugom, pa su ih tako zvali Radojka i Tine. Ovde je Milisa Milić sa patrijarhom Pavlom, tako da mnoge ličnosti je uspeo da dovede u naš kraj, da oživi naše selo. Uz pomoć svog prijatelja Momčila Trajkovića, on je selu Bukoš napravio asfalt, asfaltni put, zatim srpsku kuću i prodavnicu. Znači, zahvaljujući Milisavu Miliću, njegovom angažovanju, trudu, naše selo je oživelo, živjeli smo zahvaljujući njemu i drugim ljudima koji su pomagali, ali prevashodno njemu, živjeli smo mnogo bolje i kvalitetnije. Pored njega, kažem, naše selo je dalo mnogo obrazovanih i uglednih ljudi. Tu su ekonomisti, inženjeri, pravnici, zatim veterinari, zatim učitelji, bilo je dosta čuvenih učitelja. Jedan od tih je Miroslav Jakšić, koji je bio i direktor škole. Zatim, kažem, njihovi potomci koji su nasledili sve dobre osobine od svojih predaka i, kažem, i ti naši, da kažem, mlad podmladak taj naš je veoma dobar i uspešan i jedan od takvih je i Miljan Antić, koji je sveštenik u Beču, ima svoju parohiju i skoro je bio u Jerusalim. Tako da je tamo molio se i za mir uopšte na ovim prostorima, a molio se prevashodno i za svoje Bukošane, zato što su njegovi roditelji i njegov baba i deda i sa jedne i sa druge strane iz sela Bukoš. Kažem, mnogo je obrazovanih ljudi, ali prevashodno to su bili domaćini, čestiti ljudi, porodični. Tako da o svakoj porodici koju sam ovde zabeležila imam samo najlepše reči i mislim da i nemam dovoljno dobrih i lepih reči koliko ti ljudi zaslužuju. Onako skromno pokušala sam to da zabeležim. Tako da sam ponosna što je ova knjiga ovakva kakva jeste. Znači, ljudi koji zaslužuju sve epitete koji su zaista, evo, to je naš Miljan, njegova majka i svi ostali koji su ovde u ovoj knjizi zaslužuju samo reči pohvala. Kažu da jedno selo, grad ili zemlju čine ljudi, ne čine brda, kuće i doline, ali ja mislim da i ti pejzaži čine selo i ja bih voljela da mi kažete kako su vaše sećanje na prirodu vašeg sela i imali lepše prirode nego onog u vašem selu. Pa, kažu da je čuveni profesor Elezović, koji je živeo u Vučtrnu, kada je hteo da napravi neko poređenje o nečem lepom, on je često izgovarao rečenicu lepo, lepo kao selo Bukoš. Mislim da sam dovoljno rekla tom rečenicom. Selo Bukoš zaista je bilo predivno, zato što su pre svega bilo i šarano livadama, voćnjacima, obradivim njivama, potocima čiste vode. Tako da sve što je tu bilo, bilo je
zaista divno, ali kažem, pre svega bili su dobri ljudi. Možda mi nismo bili najbogatiji, ali smo bili bogati dobrotom, ljubavlju i to je najveća vrednost našeg sela. I najveće bogatstvo. I najveće bogatstvo. Da. U ovoj knjizi ima dosta dokumentarnih izvora. To negdje kada sam najavljivala vas na samom početku, izdvojila se jedna knjiga Atanasija Jeftića, Stradanje Srba na Kosovu i Metohiji od 1941. do 1999. Mnogi ljudi ne znaju da je stradanje Srba naročito počeo posle 1941. i trajalo je od 1980. do 1999. kada je kulminiralo, je bilo najjače, ali se o tome ćutalo i mislim da je došlo vreme da se o tome priča. Koliko vam je knjiga Atanasija Jeftića pomogla uopšte u sakupljanju svih tih podataka i da sagledate to eto, na drugačiji način? Da, ovo što vi kažete, mi smo godinama tamo trpeli teror i obraćali smo se, ali za naše suze niko nije imao razumevanja. Našim suzama se nije verovalo, našim patnjama se nije verovalo. Tako da smo mi decenijama trpeli razno razne pritiske. Nikad nismo imali dovoljno slobode, uvijek smo strepeli. Tako da mnoga stradanja su se dešavala, naročito 80. godina, što i sami znate, tako da ne bih ovdje pominjala. Zahvaljujući Atanasiju Jeftiću, ta stradanja su zabeležena i dokumentovana imenom, prezimenom i šta se konkretno desilo. U toj knjizi je, nažalost, po tom stradanju i moj otac i brat, zato što su i oni doživjeli stradanja, jedan i drugi, kada je bilo to njihovo čuveno lažno trovanje. Znači, svi Srbi su bili mete, zato samo što su Srbi. Bio je jednostavno otvoren lov na Srbe, tako da su tad mnogi postradali, kažem, pored ostalog, moj brat i otac, ali i mnogi Srbi u Vučitrnu, naš sveštenik Zoran Grujić, zatim mnogi iz okolnih sela, čije imena su tu zabeležena. Tako da je to bilo zaista strašno, trebalo je sve to izdržati, ali smo imali nekako čvrstu volju i snagu da ostanemo tamo gdje jesmo. I borili smo se koliko smo mogli, borili smo se da nikog nismo ugrožavali, živjeli smo samo svoje živote, bili smo u svojim kućama, na svojim imanjima. Tako da smo se u tom smislu borili da budemo to što jesmo, da budemo prijatelji sa susjedima i jesmo bili prijatelji. Pa i oni nama su bili prijatelji, nikad nismo imali sa komšijama problema. I oni su bili tolerantni, družili smo se, posjećivali, ali odjednom to je tako nestalo, taj život. Ali ti tihi pritisci i napadi, da, sećam se kao dete, kad sam odlazila u školu, često su nas napadali razne provokacije, ali to je bio naš život. Morali smo tako i. Međutim, taj život tako je odjednom prekinut. Iako smo želili dalje da budemo tamo, da živimo, ali jednostavno nije nam dato. Ali vi ste nastavili i na nekom drugom prostoru da živite i da se razvijete i da rastete. I to je negde i najveće bogatstvo jednog čoveka, da gdje god ga presadite, on će rasti u visinu ako ne može da se, ako ima ogradu i ako ne može da se širi. I vi ste zaista sve porodice o kojima ste pričali, pa i sami vi ste rasli u visinu i sami ste pustili korenje i imat će ko da o tome priča kasnije i to ostaje kao svjedočanstvo i kao jedna uspomena i jedno sećanje ko je sve tu živio i možda ako Bog da u budućnosti neko se vrati i nastavi tamo gdje ste vi stali. Vi ste u Ruskom domu nedavno imali promociju te knjige i mislim da je to, eto, da krenemo sada možda na neku veseliju temu, ako ikako može, jer smo se već obe rastužile. Da. U Ruskom domu je bila promocija vaše knjige i bilo je jako divno. Ja ću zamoliti kolege da nam pokaže neke fotografije sa promocije, pa da nam vi kažete vaše utiske, kako je bilo, kako izgledalo, šta ste vi njima rekli, šta su vas pitali i, da, naravno, kakve utiske nosite.
Pa, promocija je bila stvarno veličanstvena. I ovo što sam otprilike rekla i vama, i tamo sam za to kratko vreme prenela šta smo mi kao narod doživeli, kako smo izneli sve te probleme, kako danas živimo, da se i dalje borimo, da budemo i korisni članovi našeg ovog, da kažem, društva i da idemo napred, da gradimo porušene mostove. Tako da oni su čuli prvi put neke pojedinosti, bili su oduševljeni, tu je bila predstavnica ruskog ambasadora kojom sam također uručila knjigu, što mi je posebna čast i zadovoljstvo. Zatim mnoge druge zvanice, saslušali su me, dobila sam zaista jedan gromoglasan aplauz. Nisu znali mnoge podatke koje sam ja tamo, da kažem, iznela. Tako da to sve što se događalo te večeri bilo je zaista predivno. Srećna sam, ponosna sam i zahvalna sam ljudima što su mi dali priliku da budem deo te večeri, da budem gost i da kažem ono što mnogi ne znaju. Ako ne pričamo i ako sve predamo zaboravu, ja mislim da je to strašan zločin i mora da se istina jeste spora i jeste duga, ali na kraju je ipak dostižna i kad tad nađe svoj put. Tako da i ova naša istina koja se dugo skrivala i zataškavala, morala je da nađe put. Kao što voda nađe put i nađe svoj tok, tako i ova naša istina našla je svoj pravac i konačno je obelodanjena i ljudi su vidjeli pravo ono što zaista jeste kako jeste i kako se događalo. Na ovim fotografijama vidimo da ste vi dobili jednu povelju za izuzetan doprinos u unapređenju srpsko-ruskih odnosa. I to je jedno jako lepo priznanje. Mene interesuje koliko je za vas značajno. Za mene je ovo velika čast i hvala ljudima koji su smatrali da sam ja dostojna ove velike počasti. Pre svega gospodinu Mirkoviću i Dejanu Umetiću. Ja sam još i ranije isticala da ljubav prema Rusiji, ruskom narodu, ruskoj kulturi, ruskoj istoriji, sve što je rusko, mi smo, opet da kažem, nasledili od oca i ja i moja sestra i moj brat, tako da ljubav prema Rusiji je večna. Uvek smo to pokazivali i isticali i iz tog nekog, da kažem, iz te naše velike privrženosti nastala su i ova priznanja, posthumna povelja za moga oca. Da, za moga oca, što mi je posebno drago. Žao mi je što to nije dočekao za života, jeste. Ali na neki način ispunila sam njegovu želju, što mi je drago da se to ostvari i ponosna sam i srećna zbog toga. Ovo je vaš otac? To je moj otac, Milutin Kostić. I kažem da sve, posebno za njega, mislim da je ova povelja zaista zaslužena. Kako bi on reagovao sada da zna da je dobio ovu povelju? Bio bi presrećan, zaista. Toliko je, kažem, pokazivao ljubav prema Rusiji. Moram da vam ispričam sad, da kažem, i jednu anegdotu. Prilikom proputovanja jednog ruskog turiste, moj otac se upoznao sa njim. I on je, ovo što ja vama pričam, pričao o Rusiji, rusku istoriju koju je dobro poznavao, pratio je sve što je vezano za Rusiju i on je to mladom momku prepričao sva svoja osjećanja i svoju ljubav prema Rusiji. Taj turista, ponesen tom pričom, bio je oduševljen i poklonio je mom ocu 100 rubalja.
i ostavimo joj adresu da dođe da ga poseti u Moskvu. Znači, toliko je bio pod utiskom da jedan starina koji je, eto, kojeg je slučajno sreo, pokaže toliko ljubavi i toliko želje da vidi i doživi Rusiju lično. Međutim, nažalost, nije bio u mogućnosti, ali svakako da je i na onom svetu otišao sa tom velikom ljubavlju prema Rusiji i ruskom narodu. Kako je vaša ljubav prema Rusiji i ruskom narodu? Da li je ona potpuno nasljeđena od oca i kako ste vi proširili na neki način tu ljubav prema Rusiji i ruskom narodu? Sada sa nekim novim saznanjima i svaki život nosi nešto novo i svako lično iskustvo je drugačije. Pa kažem, to sve što je nasljeđeno od oca, to stoji, a i ja se trudim da razvijam ljubav prema Rusiji, prema svim ljudima sveta. On je voleo sve, ne samo Rusiju, ali kažem, Rusija je bila nešto posebno, ali inače on je voleo sve ljude sveta. I svima je pomagao, bez obzira na veru, i Romima, i Albancima, i Srbima. Uvijek imao se osjećanje, nikad nije gledao, tako i nas vaspitavao. Znači, meni nije bitna, nije mi bitno ko je ko, nego bitna je ta, što kažu, ljubav prema čoveku. Tako da, kažem, volim sve narode, ali prema Rusiji gajem posebno osjećanja. Trudim se da ih prenesem i na svog sina, tako da ta ljubav se samo širi. Vi ste i učitelj ili učiteljica u jednom selu blizu Zvečana, to je Žerovnica. I mislim da smo odlično nastavile tu priču kada kažemo da se ljubav prenosi, rekli ste, na vašeg sina, ali verujem da se ljubav prema svim ljudima ovog sveta, ali i neka znanja, prenosi i na učenike. Ja bih voljela da mi kažete iz vašeg ugla kakav je posao učitelja danas. Verujem da se mnogo razlikuje od vaših početaka, a naročito od onog vremena kada ste vi bili učenik. Pa, moram da kažem da profesiju koju sam izabrala mnogo volim. Radim je, evo, već više od 3 decenije sa velikim žarom i ljubavlju. U mom odnosu prema deci ništa se nije promenilo. Naprotiv, samo ta ljubav prema deci se proširuje i gradi. Možda sad još bolje ih i razumem nego kad sam bila mlađa. Pa razlikuje se, da kažem, moji počeci i sada ovo što radim i naravno kad sam ja bila đak. I moje samo školovanje bilo je lepo, imali smo dobre učitelje. Ja sam ih i u mojoj knjizi zabeležila. To su bili čuveni učitelji Šćekići koji su došli iz Crne Gore i koji su nama zaista pružili jedno kvalitetno obrazovanje. Ja se sa ponosom sećam svog učitelja Vujadina Šćekića, učiteljice Slavice Novaković i svih drugih koji su meni pomogli da budem ovo što jesam. Ali učitelj je nešto posebno i pamti se za čitav život. Ja se trudim da moju decu obrazujem onako najbolje kako znam i umem. Trudim se da ih razumem, da ih saslušam, da im pomognem, da rešim njihove probleme, da znaju da sam uz njih, da sam im prijatelj. I dan danas zaista volim svoj posao i radim ga sa velikim žarom. Da li biste menjali, hajde kažem, seosku školu za gradsku? I koju čar ima zapravo ta seoska škola? Da li vas podseća možda na ono vaše detinjstvo? Pa, da vam kažem, seoske škole su nekako romantičnije, da kažem. Ja sam imala priliku da pređem u gradsku školu, u ovu našu školu Branko Radičević, ali ja volim tu našu decu koja su iz tih sredina, zato što su to divna deca, vaspitana, iz dobrih porodica. Jednostavno, ja nisam mogla od njih da se odvojim. Osjećala sam se kao da ću da ih izdam, da ih ostavim.
i jednostavno nisam mogla da donesem tu odluku, da napustim tu moju sadašnju školu. Ostala sam joj, da kažem, verna. Evo, više od 2 decenije tamo sam. Zadovoljna sam i sa svojom školom, i sa roditeljima, i sa onim što radim, sa svojim kolektivom, sa svojim kolegama, sa bivšom direktoricom i sa sadašnjim direktorom Brankom. Tako da sve što radimo, ja sa njima i delujemo kao jedan dobar, skladan tim, i sve što radimo, radimo u interesu dece i škole. Kažu da se autoritet učitelja negde gubi. Da li je to istina i zapravo koliko je važan autoritet, koliko ljubav i da li jedno drugo dopunjuju? Pa važno je jedno i drugo i naravno da se dopunjuju. Važan je autoritet zato što, i sami znate, autoritet se gradi godinama, a može lako da se izgubi. Mi radimo zaista jedan humani posao. Mislim da je posao učitelja posle medicine jedan od najhumanijih poslova, da tako kažem, profesija zapravo. Tako da treba mnogo ljubavi. Bez velike ljubavi ovo ne može da se radi. Kao uostalom svi poslovi, ali za posao učitelja treba ogromna ljubav, ogromno strpljenje, razumevanje i uspeh je tu. Koliko vam je posao učitelja i to znanje koje imate iz prosvete doprinelo da možete da napišete jednu ovakvu knjigu? Pa doprinelo mi je, ja kažem, ako sam živela u seoskoj sredini, mi smo se, ono što ja kažem, da su se svi Bukošani, bez obzira što su tu živeli, obrazovali. To je selo sa velikim brojem intelektualaca, znači 60-ih, 70-ih godina prošlog veka, svi su završili fakultete. Znači, ja sam se uz takve ljude i obrazovala i rasla, a i sam moj otac je mnogo ulagao u nas. Nismo još tad imali veliku biblioteku, tako da ljudi koji dođu kod nas jednostavno su bili zatečeni odakle u jednoj seoskoj kući, takva bogata kućna biblioteka. Tako da sam ja uvijek čitala, volela sam sve što mi je došlo do ruke da pročitam naše klasike, i često je bilo plakanja kad neki moj omiljeni lik završi tragično, kao na primjer Hajdu Stanko i mnoge druge. Tako sam upoznala taj svet kroz čitanje, obogatila svoj život. Tako da, i to naravno kasnije moje obrazovanje, završila sam gimnaziju, učiteljski fakultet, je meni pomoglo da se ja, da kažem, odlučim na ovo pisanje, i dalo mi malo i hrabrosti da ću ja ovo da iznesem onako kako najbolje treba i može. Ovdje je još jedna knjiga kod nas. Ja bih voljela da nam kažete nešto više o njoj. Jeste, eto, tako, u toj knjizi je i moja biografija, što mi je zaista velika čast i ponosna sam da se nađem u toj knjizi sa velikim imenima. Moj život nije baš toliko bogat kao životi i karijere tih ljudi koji su se tu našli, ali ako sam u društvu tako velikih ljudi, zaista nemam reči, srećna sam, ponosna sam. I drago mi je zbog mog sina da, eto, budem roditelj kakav treba da bude za svako dete. Tako, trudim se da budem uzorna majka i da moj sin sutra priča sa ponosom o meni kao što ja pričam o svojim roditeljima. Mislim da je to nešto najlepše što svaki roditelj može da u nasljeđe ostavi svom detetu. Kakvi su vaši dalji planovi? Da li možda planirate još nešto da pišete o svom selu, o ljudima iz sela, možda i neki roman? Pa, najverovatnije da ću još nešto da napišem. Kao mlada sam uvijek vodila dnevnik, tako da imam i tu dosta podataka i na moju sreću to sam sačuvala. To me je ohrabrilo da idem i dalje. Pisat ću i postoji, moram i ovo da kažem, i jedna
da kažem, uskoro će biti promocija u Narodnoj biblioteci ove moje knjige i sve mi to daje posticaj da idem dalje, da pišem i da što više događaja koji su, i ljudi koji su živeli, ali su nestali, da se ovekoveče njihovi životi, jer ako nemamo prošlost zabeleženu i ako nemamo svoje korene, mi nemamo ni budućnost. To ste jako lepo rekli. Kako reaguju potomci ljudi i oni koji su pomenuti u ovoj knjizi? Verujem da je bilo dosta lepih komentara i da su se mnogi javljali za primjerak knjige. Jesu. Mnogi su se javili, srećni su, traže knjigu. I moram da kažem da nas ima svuda po svetu. Javila mi se jedna naša, što ja kažem, gošća koja je dolazila kod svojih rođaka u selu Bukoš i bila je presrećna kad je čula da je izašla ova knjiga. To je gospođa Tea. Ona živi, mislim, u jednom gradu u Nemačkoj. I ona je bila presrećna, zamolila je da se vidimo i da joj ostavim jedan primjerak knjige. Znači, mnogo naših sugrađana i njihovih potomaka, posebno što to me posebno raduje, koji su čuli, zainteresovani su, žele da imaju knjigu, pozivaju me da se sretnemo, da popričamo, tako da sam srećna što se to njima dopalo. Da, i što je ta knjiga okupila na kraju sebe. Okupila nas, da bome. I ja sam to jednom prilikom rekla, ova moja knjiga je u stvari jedna velika ljubav. Svi koji su u ovoj knjizi su povezani jednom velikom ljubavlju i tako da sam, kažem, srećna što sam ih prvi put ja ovako okupila, a nadam se da ću da imam nekog naslednika koji će još bolje i više da zabeleži naše živote i sve ono što nas je činilo ovako dobrim i velikim ljudima. Na slici je ko? Na naslovnoj strani? Pa, eto, pošto je knjiga Kostići, ovo su moji roditelji na dan venčanja. Ja sam želela, eto, tako da ta slika bude naslovna strana. Mogao je bilo ko, ali, eto, tako, iz poštovanja i ja sam, eto, da sačuvam uspomenu na svoje roditelje koji su bili zaista divni ljudi, veliki domaćini, časno su živeli, dostojanstveno do zadnjih časova svog života. Tako da sam tako htjela da na neki način da im se odužim, što ću njihove živote i njihove, da kažem, njihova dela da zabeležim. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Mislim da je ovaj razgovor bio pre svega emotivan i da zaista ja sam već stvorila sliku kako izgledalo to selo, iako nikada nisam bila u njemu, i kako su izgledali svi ti ljudi. I mislim da je to zapravo i čar te knjige, da svi pomenuti u toj knjizi, njihovi naslednici, se tako drže za ruke kao vaši roditelji. Hvala. Prijatno veče, ovo je bila Jovanka Kasalović sa svojom knjigom Kostići i na kraju završit ću rečima Marije Jeftimijević-Mihajlović. Svaka porodica bi trebalo da ima svoju knjigu.